Danas je naš dragi gost, veliki gitarista, muzičar, Radomir Mihajlović Točak. Pa pošto ja nisam svirao gitaru, a vas dvoje ste veliki muzičar i veliki gitariste, Gorane, preuzmi reč. Da to slovim sa Točak, tako najbolje. Mislim, svi te znaju, 99% te i gledalaca i ljubitelja tvoje muzike, da ne kažem i tvoje grupe Smak, koja još uvek postoji, koja je bila u ondašnjoj Jugoslaviji, među prvih, da ne kažem, dve, tri, a i sada u ovoj sadašnjoj. Da počnemo, jednu finu jednu pričicu, ti si uglavnom frontman grupe i kompozitor. Da. Pa, Smak je nastao pre svega iz tri šumadijska grada, to je Čačak, Kraljevo, Kragujevac, i radili smo u Kragujevcu, znači tu je bila tema da sviramo igranke, pošto tako smo počeli. I onda smo jednostavno shvatili da treba nekako da se zovemo. Radili smo pod imenom Gentry, prvih nekoliko desetina igranki. I onda je krenulo da se traži ime i bilo je puno predloga i ne znam, palo je predlog da se zovemo Smak. Zbog jedne predstave koja nije nikad održana, a tako se zvala. I mi smo pitali autore predstave, oni su rekli da, kako da, biće nam drago. I tako smo postali Smak. U tvojoj grupi Smak imao, prezentovao si melodije, da ne kažem, domaće srpske, srpske narodne muzike, recimo konkretno Zajdi Zajdi, pa sad Ulazak u Haranj, sad da ne nabrajam sada još neke kompozicije. I ono što će danas gledalci da pogledaju, to je muzika iz filma Bizantinsko plavo. Kako je uopšte došlo do tog kontakta i spoja da ti radiš muziku? S obzirom da si poznati kao frontman grupe Smak. Pa eto, ljudi su valjda znali šta ja još radim i šta je u stvari podloga muzici, to je sigurno sad kompetencija muzika i opet muzika sa ovih prostora, što je nekako kao ovakvu muziku. Eto, oni nisu čak i znali gde ja živim, kako da mi dođu, ali preko nekih kompetencija učinu da možete da potakta. I njima je trebalo da sliku koju su napravili, trebala im je muzika koja se dobila pojentu filmu koji inače jako razumio nekom kog bi gledao. I moj zadatak je bio da publika kad odgleda film stekne jedan utisak. Ja, pošteno da kažem, imao sam veliki problem, nikad u životu nisam radio muziku za film. I onda sam lepo uzeo tu kasetu i počeo da komponujem, da merim na suzetskama i tako. Da, tu se radi na vreme. Tačno, ja sam uvijek strašno imao strah od toga kako mi to rade kompozitorski autor, mislim na učare, ali eto. Jo, probao si si o tome. Video sam kako. Ispalo je dobro. Točko je, ili imaš planu malo da, pošto si već, što se kaže, od početka radio malo teme srpske muzike, narodne, da ne kažemo one fine, tradicionalne, da li imaš možda to kupalo da i dalje malo opet malo pročeprkaš po nekim, ili ipak mi imamo dosta dobru tu melodičnost, kako bih rekao? Pa, ja sam tu malo rigorozan, ne znam, možda bi neko na mom mestu nastavio da producira dalje, u tom smislu, to je da svira jednu po jednu, ali kod mene to ne ide tako, ja to osjećam zaista iskonski. I u tom momentu je bio zadatak da ja praktično muziku objasnim poentu filma, a poenta je filma šta je to, koji je to četvrti element koji tu boju sa bizantijskih tih freski čini postojećom. U filmu je po scenariju to ženska krv u stvari. I sad je to trebalo poentirati muziku. I ja sam odabrao Gde si duša da si ranu. To je jedna od najstarijih naših melodija, pa tekst je valjda pisao Branko Radičević, a autor muzike je nepoznat. I ja znam, to je kad se društvo skupi, kad se peva, to ima ključno mesto. Znači, to je pesma koja je najteža ovako od svih i koja se peva na vrhuncu nekog meraka, tako kažem. I ne znam, ja sam to odabrao. Oni su bili oduševljeni i uradili smo to u studiju i montirali to iz polusjaja. A ti što si bio gost u emisiji Kluba ljubitelja večitih melodija. Hvala. Hvala.